ti bi? Oja Sivša, nonen, ušla mi voda na uši. Džes, metore, šta ima? Vidi gute, a? Ako iko sumnjao da je kufe genije, sad to pravo nije dokazano. Otkud ti lova? Na onaj moj fol, što sam slijep. Ti je dao pare neko što si lijep? Nemoj da se dereš, nisam rekao lijep, nego slijep. Vidi šta je para. Ko te kara? Para novca. A oca te kara? Ne kara mi niko, budalo jedna. Kažem, love vidi koliko je. Izvini kufe, ušla mi voda na uši. Normalno je kad si išao plivat. Pa nisam otišao pilat drva, šta mislite vi? Samo što dolazim iz Kosova pilat drva. Ne, to je zato što si išao na bazen plivat. Pa kako može čovjek da ide na bazen pilat drva? A u mentore čovječe, pa ti si gluh ko top. Ko? Pop? Je li to pravoslavni? Hajdemo mi kod Marije na piće. Biće, ako Bog da, biće. Mentore, kažem kod Marije na piće. Pa ja kažem biće ako Bog da.